Da, mogu. Jer, Anđela, ja sam za tebe čula da si ti gej. To rekla Zorana, a ne da se ja dupakam. Sa muškarcima i devojkama. Jeste, gej. Ja sam sa tobom... Šalje vratice ovde. Vratice ovde, nemoj da si bezobrazan da mi se tako obraćaš. Jer to nije okej. Što si mi rekao? Samo mi, vrati se ovako. Šta je okej? Da li je okej da kažeš meni gej sam, zato mi... Šta sam ja, reta, mati, ti sveci. Pa ne, nego ne vidim. Znaš što ti ja ličim, reta. Ne, a šta ja tebi ličim? Znaš što ja tebi ličim, bre? Aj, skoraj mi se. Se družiš tu sa mentolima koji ti napolju prave priče, bre, budalo jedna. Prostitutka, brate, a ti se družiš s njima. Budalo jedna. Došla mene, brate, podjebaš, zajebaš. Ako tako, samo po meni, samo gazi po meni. Po meni gazi, sve po Anđelu. Samo gazite, svi.